borba zahteva, kad se zaseda da se peva. Strofa, refren, replika. Saša Janković već 4 godine nije Zaštitnik građana Srbije, a probajte bez guglanja da se setite ko jeste. Nisu mogli da se sete ni narodni poslanici, pa su ovog bivšeg kritikovali po navici, a ovom aktuelnom poslali poruku da se ipak ne opušta i ne pomisli da je stvarno nezavistan. Kada za Zaštitnika građana izaberete diplomiranog pravnika, to vam nije apsolutna garancija da će on dobro da radi svoj posao. I tipičan primer je Saša Janković. Čovjek je bio pravnik, ali da li je dobro radio svoj posao Zaštitnika građana? Nije. On je hteo da se sa pozicije Zaštitnika građana, i to je na kraju krajeva i učinio, kandiduje za predsednika Republike. Kada je u pitanju bivši Zaštitnik građana Saša Janković, u narodu znani, a i nama poslanicima, kao Sale prangija, on je svesno kršio Zakon o Zaštitniku građana tako što je analizirao i davao svakodnevno političke ocene o političkoj situaciji u Srbiji. Pa ako budemo imali Zaštitnike građana kao ovu dvojicu do sada, pa njih ubije i slava i pare u glavu i više ne znaju šta rade i koliku štetu nanose Srbiji. Ako je neko kršio Zakon o sukobu interesa, pa onda je to upravo bivši Zaštitnik građana Saša Janković. Ja nisam pravnik, ali smatram da ako je neko bio u sukobu interesa i kršio zakon, onda je upravo to on. O Saši Jankoviću će se verovatno pisati feljtoni i snimati filmovi i serije. Serija bi se ta zvala ili film Zaštitnik. U tom filmu bi se govorilo o tome kako je Saša Janković kao Zaštitnik građana, kako nije štitio građane. I verovatno bi u delu tog filma ili serije se malo govorilo o aferi Pištolj i o nekim istragama. Saša Janković u svom intervjuu koji je nedavno dao, on sam priznaje da je bio itekako politički upleten, politički, da kažem, involviran i kako su određene strane ambasade činile sve i vrbovale razne ljude kako bi na nasilan način srušili predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića. On više nije ombudsman, ali svakako ja se pitam gde je ta institucija ombudsmana kada neko preti predsedniku Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici? Znao je Saša Janković da ne može da pobedi Aleksandra Vučića na izborima za predsednika, ali je hteo i godinama je radio na tome da satanizuje i Aleksandra Vučića i njegovu porodicu i Srpsku naprednu stranku, da izazove tu kritičnu masu koja bi ga nasilnim putem dovela na vlast. I pored opšteg nezadovoljstva radom ove institucije, poslanici su na kraju glasali da ombudsman ne mora da bude pravnik, da se bira na mandat od 8 godina i da i dalje prima platu u visini plate predsednika Ustavnog suda. Za Otvoreni parlament, Mirjana Nikolić.